povratak u Čukarički, sledi vam borba u play-off, obezbeđen play-off, borba za Evropu je zgusnuta, teška, prvi glavni konkurent TSC vam dolazi na noge, vaše očekivanja pred tu utakmicu? Pa prvo, povratak u Čukarički na mesto šefa stručnog štaba, da, ja sam u Čukaričkom već godinu dana, bavio sam se nekim drugim stvarima. Što se tiče ekipe TSC, videli smo posljednje kolo, četvoro plasirani su u ovom trenutku. Isto je tako mogao da bude i Radnički iz Niša i Voždovac. I jeste u ovom trenutku da na četvrtoj poziciji, mi kao treći plasirani. Ono što nas sigurno očekuje, to je jedna dobra i kvalitetna utakmica. Koliko promena na mestu stručnog štaba može da povede ekipu još više podigne i da joj da elana za ove odlučujuće bitke koje predstoje? Pa dobro, to je neko, ne kažem, nepisano pravilo, ali može da bude i drugačije. Sve u svemu, meni je jako bitno da su momci izuzetno raspoloženi i da vidim po njima i po energiji na samom treningu da su spremni za svaku sledeću utakmicu i da ćemo play-off odigrati kao da svi imamo isti broj bodova od prvoplasiranog do osmoplasiranog, tako da momci su stvarno jako kvalitetni profesionalci i meni je prijatno raditi sa njima. Ekipa TSC pokazala isto mnogo u toku celove sezone. Od koga preti najveća opasnost? Pa oni su ekipa koja je onako dosta, da kažem, uigrana. Tu ne bih nikog posebno izdvajao sada. Imaju sistem 1 gde kogod od igrača je na toj poziciji, on će odrađivati posao onaj koji mu je zadat. Tako da, ajde, možda bih spomenuo Banjca ili... Mislim, uglavnom su kompaktne ekipe, tako da očekuju stvarno jednu dobru kvalitetnu utakmicu.